Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je odgovorio na tvrdnje ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu da zaključci usvojeni na Svesrpskom saboru u Beogradu predstavljaju napad na Dejtonski sporazum i državne institucije Bosne i Hercegovine i zatražio da konkretno odgovore kako su došli do zaključka na osnovu čega i kog akta da imovina pripada centralnim vlastima, a ne entitetima. Aleksandar Vučić je rekao da je baš interesantna bila kritika partnera iz Američke ambasade u Sarajevu po pitanju Svesrpskog sabora održanog u subotu i to kako je ocenio veoma uspešnog i dobro organizovanog na radost našeg naroda. Ministarka pravde Maja Popović obratila se na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj je predstavljen šestomesečni izveštaj o radu mehanizama za međunarodne krivične tribunale. Popović je istakla da je mehanizam osnovan rezolucijom Saveta bezbednosti 1966. kao mala, privremena i efikasna struktura, čije će funkcije i veličina vremenom opadati, iako je mehanizam osnovan sa ciljem da njegov mandat traje 4 godine, ovi rokovi su tendenciozno zanemareni, kako je ocenila Popović. Proširenje Evropske unije je više nego ikada jasna strateška investicija u mir i stabilnost, poručuje šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre na otvaranju foruma civilnog društva na Zapadnom Balkanu i Turskoj. Žiofre je naglasio da je demokratija ono što je oko institucija atmosfera u kojem institucije rade na demokratski način i koja ponekad podrazumeva i kritiku. Više udruženje malinara zatražilo od vlade i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede da obaveste javnost i potvrde dogovorenu početnu otkupnu cenu maline u iznosu od 250 dinara. Kako navode malinari, ova potvrda je neophodna da bi se sprečila dalje manipulacija činjenicama u javnosti, a na štetu proizvođača maline. Grupa za obrazovanje saopštila da je otvoren konkurs za učešće u programu Makers Lab, odnosno učionica budućnosti, koji podrazumeva opremanje prostora u kome đaci s pomoć nastavnika kreiraju inovacije s kojim potom izlaze na tržište. U 13 gradova u Srbiji otvorene su učionice budućnosti, a planirano je da u još 13 srednjih škola do kraja godine bude realizovan taj projekat. Saborna crkva Svetih Vartolomeja i Varnava u Velikoj Plani sinoć počela s obeležavanjem Vartolomejskih dana. Profesor dr. Zdravko Pejna održuje predavanje na temu Sveta liturgija lek besmrtnosti. Naredne sedmice, utorak i četvrtak, nastavlja se sa tematskim predavanjima. Sutra uveče karavan Crvene zvezde stiže u Veliku Planu. Promoteri crveno-belih i sport uopšte bit će do 18.21 sat na košarkaškom terenu ispred prostorija turističke organizacije sportske hale. Ljubitelji fudbala moći će kao i prošle godine uz razgovor i da se fotografišu sa trofejima ovog kluba. Tokom dana promenljivo i nestabilno uz povremene pljuskove, praćene grmljavinom ponegde gradom, maksimalna temperatura oko 25 stepeni, sutra nešto niža temperatura oko 23 stepena, kao i u petak, a od subote temperatura ponovo u porastu.